happens, everybody? The laddie reckons himself a poet. Money get back. I'm all right, Jack. Keep your hands off my stack. New car, caviar, four-star daydream. Think I'll buy me a football team. Absolute rubbish, laddie. Get on with your work. Repeat after me. An acre is the area of a rectangle whose length is 1 furlong and whose... Nas ispred desetine najpierw za zakletwu Titu ja śpiewał sam śpi. Nie wspominiem proszłost ni bitkę dalekie, wieroczę sam tych poslednich. U nama je sudbina budućih dana i neki se masa i plaše za nju. Kroz vene nam protiče krv partizana i mi znamo zašto smo tu. Računajte na nas! Marioneti na noći ne pogrešan to, ne slušamo plače i spiramo rod. A ne te umrela je pitanja plan i kažem vam šta dobro znam. Računajte na nas! Moja adresa Marakana sever, Belija uvek i Restar forever. Zvezda je ime šampiona, ima na... Transformator. Kad sam ga pustio rad, vidjeli ste munje. Hoćemo opet da vidimo munje. Vratimo pažnje sada. Nije to prekrasno. U pitanju je samo 50.000 volti.
Danas se ovo struje koristi u modernoj medicini, za masaže, električne terapije. Kako električne terapije? Fudbalera, odbojkaša, košarkašica, balerina, stvarno nebitno. Padnu i povrede ligamente, da li je u pitanju koleno, skočni zglob, rame, odlaze na električne terapije, stimulišu se nervni mišići, se što pre oporove da ponovo mogu trče kod iskaču. Koristi se za pacemakere, slušne aparate, mikrotalasne peće, autoindustriji, itd. itd. Sad ćete doći da dotaknete ovu munju, ne može ništa vam se desi, ne može da vas opeče, ne može da vas povredi, to je peckanje, golicanje, stimulacija nervnih završetaka. Ajde, ko je prvi? Jes, pa slično. Nisam drugo baš da. Možda bolje video da snima. Pošto ovako ne malo će... Aura, ko će kuva? Ako ti se, loše ćeš nešto, ne. Zašto si dotakao? Sad samo malo podigni. Da strašno? Nije. Ajmo dalje. Nije ništa strašno.